U Šapcu je uvek bio zagađen vazduh. Uvek. A tek će biti kad nam krene voda iz Jadra i sve to odozdo. Jer Šabac dobija i vetar i kišu i sve dobija iz tog pravca od Cera, od Jadra. A u Šapcu je uvek bila zorka koja nam je uvek pravila probleme. Niste mogli nikad disati. I Šabac je uvek bio grad sa najviše asmatičara i opštinske vlasti, ove nove. Ne znam da li su preduzeli šta, ja ne verujem baš da, možda su imali mnogo problema, ali možda, ali moraju da stignu. Se tiče vazduha, on je generalno zagađen svuda, u Šapcu je u skladu sa ostatkom Srbije, verovatno takođe isto zagađen. Ko je za to odgovoran? Za to su odgovorni zimi oni koji kupuju ugalj koji je nekvalitetan i koji nas truju masovno, a preko sezone verovatno fabrike okolno i koji su automobili. Svakako da svi moraju da snose svoju odgovornost za čist vazduh, to jest prljav vazduh u Šapcu, da postane čist. Videla sam preko TV-a da je bila organizovana jedna grupa, mislim, mame Šapčanke, da je nešto pisano, a sad što kažu, mislim da je zagađen, imam dvoje male dece, eto toliko. Da li smatrate da je u Šapcu vazduh zagađen? Pa jest. A ko je pa vama odgovoran za to? Pa gradska uprava, brate, kao bi drugi. I šta treba da se uradi da bi se... Pa verovatno treba ugraditi filtere, one davno obećane i to je to, znate, ništa više. To je to. Da, da, da. Treba to i treba povesti računa o tim grejnim elementima i tako dalje i tako dalje. Eto, to je to. Treba se civilizovati drugim rečima.